Da li su vlasti Srbije, posle višednevnog oklevanja, odlukom da osude agresiju Rusije na Ukrajinu, napustile spoljnopolitički koncept sedenja na dve stolice, kakve će biti koristi, a kakve posledice takvog postupka? Na ova i druga pitanja u Fonetovom serijalu Kvaka 23 odgovara predsednik Upravnog odbora Centra za evropske politike Srđan Majstorović. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Predlažem pre nego što počnemo razgovor da pogledamo prilog naše urednice Tamare Skroza u kojem ovim temama govore nekadašnji ambasador Srbije u Belorusiji Srećko Đukić i Dragan Šormaz iz Srpske napredne stranke. Suprotno mnogim prognozama, Srbija je 2. marta u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija glasala za rezoluciju kojom se osuđuje ruska agresija nad Ukrajinom. Iako se Srbija nije pridružila uvođenju sankcija protiv Rusije, postalo je jasno da od dugo ponavljene teze o neutralnosti nije ostalo ništa. Ne možemo reći da smo se sad na neki način da smo promenili stav. To je zvanična politika Srbije. Sad što smo se mi trudili da bude nevidljiva, to je drugi problem. Ali za diplomate je ona i ranije bila poznata. E to sa što za naše građane nije bila poznata, pa se sad to čini kao neki preokret, to je opet naš problem. Sa srpskom spoljnom politikom vi nikada niste načisto kuda se ona kreće i na kojoj stolici sedi pre podne, na kojoj u podne, a na kojoj uveče. Tako da ne bih mogao da potvrdim da je to promena srpske spoljne politike. Jedna Švajcarska je uvela sankcije Rusiji. Švajcarska, koja je vekovno neutralna država. Znači, ne samo vojno, nego i politički neutralna, je uvela sankcije Rusiji. To je najveći izazov za naredne dane Srbiji. Znači, neutralnost ne postoji. Morat ćemo izabrati stranu, po mom mišljenju. Ako ideš ideš u Evropsku uniju, ako prihvataš te njene vrednosti, njene principe, njena načela, moraš im biti odan od početka do kraja. Ako ne, ako si se opredelio za savez sa Rusijom, onda moraš Rusiji biti odan. Dakle, ne možeš jednostavno sedeti na dve stolice, niti može vrana stajati na dve grane. To je, mislim, apsolutno fizički neizvodljivo, pa tako je i politički neizvodljivo. Ono može u nekom kraćem periodu navodno da donese neke benefite, ali dugoročno ono apsolutno donosi štetu. Predsednik Aleksandar Vučić saopštio je da će ovakva odluka dovesti do brojnih problema, možda čak i do toga da Kosovo priznaju one države koje to do sada nisu učinile. Ipak, pitanje svih pitanja zapravo je kako će reagovati Moskva. Hoće li nas i može li nas uopšte kazniti za neverstvo? A Rusija ima kapacitet u Srbiji da nas destabilizuje. Ima kapacitet preko svojih medija koje kontroliše, preko svojih urednika koje kontroliše, a da nisu njihovi mediji, preko svojih novinara koje kontroliše, vajnih analitičara koje kontroliše i na različite načine. Rusija je dovoljno da nam zavrne ili slavine gasa ili slavine nafte, ili jedno i drugo, i mi da ostanemo kao riba na suvom. Nemamo ni gasa, nemamo ni nafte. Zašto? Zato što smo celu naftnu industriju, znači i naftu koju imamo u zemlji i rafinerije, prodali Rusima u većinskom delu. Znači, Rusi upravljaju celokupnom naftnom industrijom koja se nalazi danas u Srbiji i vlasnici su oni toga u većinskom delu. Onaj ko obaveštajno najviše rovari po Srbiji je Putin. I to je činjenica. I kako god to nekome zvučalo, ja znam da to sad većini zvuči šta ovaj priča, to je istina. E, naše službe treba tome da se suprotstave u budućem periodu. Velika je misterija i šta će se dešavati na relaciji između Beograda i Evropske unije, pre svega zbog prvobitnog višednevnog ćutanja o ruskoj agresiji, ali na kraju ipak i odluke da se pridruži osudi tog čina. Hoće li Unija progledati kroz prste ne samo Srbiji, već i lideru kojeg je tako uporno čuvala i podržavala? Ja mislim da on poverenje ne može nikada više povratiti. Mislim da je to taj Rubikon koji je on prešao
on može sad žonglirati, može i glasati i pridružiti se evropskim deklaracijama, papirima, sve to šta je bilo i šta će biti, ali taj Rubikon je prešao to u policiji, kad se pređe tu više povratka nema. On je zaista konačno pao na ispitu. On je svo vreme obmanjivao da je on naučio lekcije, a on nije naučio lekcije. Mi želimo da budemo na tom putu, ali da ne platimo punu cenu. Ali je sad došla situacija da više ne možemo da kalkulišemo i morat ćemo da platimo punu cenu. I ja mislim da je najpoštenije građanima to reći u lice. Znači, nema više mogućnosti za kalkulaciju, moramo da platimo punu cenu. Ako neko kaže Kosovo, pa mi Kosovo i možemo samo kroz razgovore, znači čitavu situaciju oko Kosova možemo samo kroz razgovore sa Evropskom unijom i Sjedinjenim Američkim Državama da rešimo. Rusija je tu bila nebitan faktor. On je 2012. uzeo vlast na tuđoj platformi. On je uzeo vlast 2012. na platformi ulaska Srbije u Evropsku uniju, što je bila platforma tadašnje vlasti. I videli smo šta se desilo. Svake godine smo bili sve dalje od Evropske unije. Sad smo beskonačno daleko. Sad smo daleko kao da nismo čak ni kandidati za članstvo u Evropskoj uniji. Prema tome, on je prošao sve te razrede i u svim razredima je imao negativnu ocenu. Evo sad, posle priloga, da vas prvo pitanje nekako uvodno. Da li ste vi iznenađeni odlukom Srbije da u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija makar i u posljednjem trenutku glasa za rezoluciju kojom se Rusija osuđuje zbog agresije na Ukrajinu? Moram priznati da je godinama unazad srpska spoljna politika prilično predvidiva kada je u pitanju, recimo, svrstavanje nekim odlukama Evropske unije ili Ujedinjenih nacija, kada se radi o osudi zemalja koje nisu priznale Kosovo. Tako da, na neki način, ova odluka koja je dobra, koja je pozitivna i koja korespondira sa realnošću u Evropi danas, možda i mogla da bude prepoznata kao iznenađenje. Ali to bi značilo, dakle, ukoliko bi se to iznenađenje, odnosno ukoliko je Srbija glasala protiv ove rezolucije, to bi bilo mnogo, mnogo veće iznenađenje, jer bi to značilo praktično da ona odustaje od onoga što je njen strateški zacrtan put, a to je nekakvo pristupanje ili Evropske unije. Da li imate utisak da je Srbija tako postupila, bar kad govorimo o vlastima, čak i protiv svoje volje? Ja sam siguran da mnogima u rukovodstvu Srbije koji su odlučivali, odnosno vagali argumente za i protiv, nije bilo jednostavno, jer prvo, Srbija se danas nalazi u predizbornom periodu, a društvo je, rekao bih, podeljenije nego ikad, tako da srpsko rukovodstvo je bilo izloženo ne samo spoljnim pritiscima, koji su evidentno bili zainteresovani za to kakva će biti odluka Srbije na Generalnom skupštini Ujedinjenih nacija, već je prosto postao tu jedan unutrašnji pritisak, jer kao što sam napomenuo, srpska javnost je proteklih, rekao bih, 10 godina bila pažljivo instruirana kako da misli o Evropskoj uniji, o evropskim integracijama, o tome ko su nam prijatelji, i ova odluka svakako iz te perspektive nije bila jednostavna. Ali samo koji dan ranije Srbija je imala zaključak Saveta za nacionalnu bezbednost u kojem je rečeno da se podržava teritorijalni integritet Ukrajine, a za samu agresiju je rečeno da je pogrešan potez. Kako se situacija promenila za par dana? Dakle, i zašto se uopšte, ako već u pozadini stoje neke pritisci, zašto se, ako se osvrnemo u proteklih 20-30 godina, stalno suočavamo sa situacijom da donosimo iznuđene poteze na međunarodnoj pozornici koje su posledica nekog pritiska. Dakle, stalno reagujemo reaktivno umesto proaktivno. Tako je. Ja mislim da je prosto to rezultat jedne, kako bih rekao, vaganja situacije i očekivanja da se vidi kako će se razvijeti stanje na terenu. Da li će se agresija Rusije završiti u Ukrajini, završiti brzom pobedom i apsolutnom pobedom ruskih snaga, ili će se ovaj sukob produžiti
I po svemu sudeći mi ulazimo u jedan period koji će biti ipak malo duži nego što je to pretpostavljam i gospodin Putin i njegovi generali što su mislili. I iz tog razloga mislim da je Beograd veoma pažljivo sagledao ovu situaciju, video šta se dešava u Evropskoj uniji posebno, koja je preko noći od jednog trgovinskog, da tako kažem, bloka, postao relevantan geopolitički entitet, akter na svetskoj pozornici, koja se promenila preko noći, koja je počela da izvozi naoružanje, koja razmišlja o tome kako će se suprotstaviti eventualnom širenju ratnih sukoba u regionu Ukrajina, ali na njenim granicama, jer Evropska unija se graniči sa Ruskom federacijom. I mislim da je sve to uticalo da se donese jedna ispravna odluka i nadam se da je to samo početak jednog jasnog opredeljenja, ovoga puta nedvosmisleno jasnog opredeljenja, jer i prethodno smo imali parole da je Evropa naša budućnost i da je ona naš strateški cilj. Međutim, u medijima koji su bliski vladajućoj stranci, vladajućoj koaliciji, pažljivo je negovan taj, opet kažem, negovano je javno mnjenje i nekako je percepcija uvek bila da su nam neki drugi igrači ovde mnogo draži i da ih mnogo rađe podržavamo. To u jednoj situaciji kada je medijska scena prosto hermetički zatvorena, ima jedan višestruko snažniji efekat, pa otud i danas u Srbiji, posebno na društvenim mrežama, ali evo vidimo danas, sutra, se održavaju i protesti na ulicama, javnosti izuzetno podeljena. Šta bi se desilo da je Srbija drugačije postupila u jednim nacijama? Da je nije morala da glasa protiv rezolucije, mogla je da izađe iz sale ili da je bila uzdržana? I mislim da bi to imalo dugoročne posledice na spoljnopolitičku poziciju Srbije i na njene evropske integracije svakako. U ovom trenutku takav potez koji bi bio u suprotnosti sa onim što su bile jasno izražene očekivanja država članica Evropske unije, pa i zvaničnika Evropske unije u Beogradu, značio bi prosto odustanak na neki način od daljeg nastavka evropskih integracija. To u situaciji kada ne znamo kako će izgledati svet nakon ovog sukoba, u situaciji kada 75% vaše trgovine se odvija sa Evropskom unijom, kada je ona vaš najveći donator, svakako ne bi bilo dobrodošlo unutar Evropske unije. I da vas podsjetim, u samoj uniji i danas postoje zemlje koje su vrlo skeptične prema iskrenosti srpskih vlasti o tome da članstvo u Evropskoj uniji po svim kriterijuma koje to podrazumeva zaista iskrena politika. Dakle, takav potez bi značio povećanje nepoverenja i verovatno stavljanje Srbije na kraj kolone za pristupanje Evropskoj uniji. A kako će se ta odluka odraziti na odnose Srbije i Rusije? Odnosno, da li je do juče toliko puta ponavljano prijateljstvo između Srbije i Rusije, Rusije i Srbije, ovakvom odlukom Beogradu dovedeno u pitanje? To ćemo videti. Prosto u ovom trenutku nema nekih signala koji bi govorili da je Rusija ovo shvatila kao akt nekakvog neprijateljstva i kao odustajanje od bliskih odnosa. Međutim, i kada imate privatno prijatelja koji krenu u nekom pravcu da čini nekakva krivična dela i radi nepodopštine, prirodno je da mu ukažete da tako ponašanje ne možete da tolerišete i da ćete prosto zauzimati drugačiji stav. Dakle, očekujem od srpskih vlasti da u buduće mnogo prilježnije, da tako kažem, slede ono što je jedinstven stav ne samo Evropske unije, već rekao bi čitave Evrope, jer i države nečlanice Evropske unije koje imaju razvijene ekonomske veze i ugovore sa Evropskom unijom, poput zemalja EFTE, Švajcarske recimo, koje je tradicionalno neutralna, ovoga puta smatraju da rusko ponašanje i ruska agresija u Ukrajini ne može biti tolerisana i Srbija treba da vodi računa o tome da se ponaša na isti način. Da li će osuda
biti dovoljna kada je u pitanju odnos i očekivanje međunarodne zajednice od Srbije, ili će u sledećem koraku se od Beograda tražiti i da se pridruži sankcijama Moskve? Ja sam siguran da će taj pritisak iz Brisela da se Srbija mnogo više pridružuje i sankcijama Evropske unije ka Rusiji rasti. Međutim, tu treba prosto voditi jednu, da tako kažem, realističnu politiku i na strani Evropske unije. Srbija do sada nije pristupala tim kaznenim merama Evropske unije iz dva razloga. Jedan je prosto mesto Rusije u Savetu bezbednosti i pitanje njenog nepriznanja Kosova, nezavisnosti Kosova i Metohije. A drugi razlog je zavisnost Republike Srbije od ruskog gasa. Dakle, i Evropska unija bi u ovom trenutku trebalo zaista da kroz geopolitičke naočare pogleda još jednom region, da ubrza proces pristupanja Evropskoj uniji i da na neki način zaštiti zemlje Zapadnog Balkana, sve zemlje Zapadnog Balkana, od ruskog uticaja putem posebno ove gasne, da tako kažem, politike, odnosno energetske politike, time što će ove zemlje uključivati u Evropsku uniju i zaštititi ih na neki način fondovima, zajedničkim rezervama, zajedničkom distribucijom rezervi i gasa i na taj način prosto izbiti argument onima u Srbiji koji kažu, eto, prezavisni smo od Rusije, pa ne možemo da se usaglašavamo sa EU. Dakle, ovo je istorijski trenutak ne samo za Srbiju, ovo je istorijski trenutak za čitavu Evropu i zato je potrebno sagledavati taj problem mnogo globalnije, mnogo uopštenije. Zar mi se ne čini, a u stvari zanima me, zamislite koliko je u Srbiji prisutna svest o tome da je sa prvim raketama koje su pale na Ukrajinu Evropa zapravo preko noći se pretvorila u jednu potpuno, Evropska unija pre svega, u jednu potpuno drugačiju integraciju. Dakle, sve razlike među članicama, a onoliko ih je bilo. A sav opet pa zamor unutar zemalja članica zbog međusobnih sporova, razlike i toga dalje su preko noći čini se otišli u stranu i Evropa je počela pokazuje jedan zavidan stepen jedinstva i odlučnosti i nekog jedinstvenog stava u odnosu na krizu u Ukrajini. Koliko je u Srbiji uopšte prisutna svest o tome da se stvari više ne mogu posmatrati na stari način? Ja nisam siguran da je to još uvek svest, da je ta svest razvijena kod većine stanovništva i tu vidim prosto odgovornosti ljudi koji su na vlasti, ali i u opoziciji prosto. O toj temi treba razgovarati. Mi imamo tu nesreću da se trenutno nalazimo u periodu pred izbore, pa nemamo mogućnost da o tome razgovaramo na mestu na kojem je to prirodno, dakle u parlamentu. Takođe, ova situacija ukazuje na svu slabost onih režima, autoritarnih režima, koji nemaju institucije u kojima će se raspravljati o tako važnim pitanjima. Dakle, ovakva pitanja zavređuju raspravu u Narodnoj skupštini, u poslednim odborima i za bezbednost i za ekonomiju, za energetiku. U našem parlamentu, koji je završio upravo svoj saziv, ta rasprava je bila zaista iluzorna, imajući u vidu njen sastav. I to ukazuje prosto na one signale koji dolaze iz Evrope, koji kažu ne možete da postanete članica Evropske unije ukoliko niste demokratski uređeno društvo, ukoliko nemate demokratske institucije, upravo iz ovih razloga. Dakle, tu svest prvashodno treba da razvijaju u ovom trenutku politički lideri, imajući u vidu njihov uticaj na najpopularnije medije, tabloide u ovoj zemlji. Ja ne vidim da bi to trebalo bude nekakav poseban problem da se tehnički izvede. Međutim, politički za njih svakako to ima određenu cenu i ovaj period pred izbore će imati poseban uticaj na to koliko će oni želeti da se angažuju, da objasne građanima da Evropa 23. februara nije isto što je Evropa 24. februara, kada su sva pravila izletela kroz prozor i kada se Evropa mobilizovala. Na kraju krajeva imate situaciju da i oni koji su bili precipirani kao, da ne kažem, podržavalci Putina, ali bliski Putinu, danas bez ikakvog problema glasaju za sankcije protiv Rusije, jer očigledno je prosto da je ovo bliska i neposredna opasnost za sve njih.
Kad već pominjete autoritarne sisteme, šta mislite, da li je odlukom da osudi agresiju Ukrajine Srbija, odnosno da li je njen predsjednik ojačao svoju poziciju na međunarodnoj sceni ili je, kao što kaže ambasador Đukić, zapravo nepovratno izgubio poverenje i prešao taj Rubikon? Pa postoje dve percepcije, perspektive, tačnije gledanje na tu, tezu. Jedna je iz perspektive neposrednih izbora i ja mislim da je predsjednik, kao i svi ostali politički lideri u vreme rata, prosto u vreme nestabilnosti, svakako ojačao svoju poziciju. To je prosto neminovnost. S druge strane, iz neke malo srednjoročne i dugoročnije perspektive, složit ću se sa vašim sagovornikom i mislim da na duže staze ovakva politika vođenja autoritarne politike, odnosno ovakav pristup vođenju autoritarne politike, nema nikakvu budućnost i da takva Srbija, koliko god Evropa ubrzala proces evropskih integracija, neće biti dobrodošla. Dakle, vrlo jasno se i u rezoluciji Evropskog parlamenta napominje da sarađujemo sa demokratskim uređenim društvima koji poštuju naše vrednosti. A vrednosti su demokratija, ljudska prava, slobode. Dok god kandidati ne ispunjavaju te uslove, opet kažem, bez obzira na vrlo očekivano ubrzavanje procesa širenja Evropske unije na Zapadni Balkan, jer je to jedino prirodno i strateški neophodno u ovom trenutku, neće to biti po automatizmu i neće to biti bez kriterijuma, bez uslova. Kad već pominjate proširenje, vidimo da je Ukrajina tražila prijem u Evropsku uniju, pa je Gruzija tražila prijem u Evropsku uniju, pa je Moldavija tražila prijem u Evropsku uniju. Prva reagovanja iz Brisela kažu, bar kad je Ukrajina u pitanju, da će u martu biti vrlo ozbiljno razgovarano o tome među državama članicama. Da li je to šansa i za Srbiju, pa i za zemlje Zapadnog Balkana, da kako god se te stvari kretale, ipak uskoče u taj voz koji će očigledno aktualizovati priču o proširenju Evropske unije? Prosto kada razgovaramo o tim temama, moramo emocije staviti po strani. Koliko god mi podržavali i želeli da sve ove zemlje postanu članicama Evropske unije, to prosto nije realno očekivati u ovom trenutku. Evropska unija bi time se našla u direktnom sukobu sa Rusijom i to bi vodilo zaista jednom, da kažem, veoma, veoma nepovoljnom scenariju. Međutim, ono što je svakako dobro jeste da se razgovara sa njima o tome na koji način ih postepeno pridruživati Evropskoj uniji, pa se pominju razni modeli pristupanja zajedničkom tržištu, recimo, tako da je dobro što je ta tema pokrenuta. Ono što je evidentno i što je, ja bih rekao, istorijska šansa koju Srbija zaista nema luksus da propusti u ovom trenutku, jeste činjenica da će Zapadni Balkan sada biti prvi na listi pristupanja, odnosno u politici širenja Evropske unije. Nemački kancelar Olaf Scholz je odgovorio na pitanje novinara, kad su ga pitali o Ukrajini, članstvu Ukrajine, rekao je trenutno na vrhu liste je Zapadni Balkan i gledat ćemo da ubrzamo pristupanje Zapadnog Balkana Evropskoj uniji. Tačnije, onih koji se trude i daju sve od sebe da postanu članice Evropske unije. Dakle, i tu je poslata jedna ohrabrujuća, ali i opominjuća poruka onima koji bi hteli preko reda da uđu bez ispunjavanja ovih kriterijuma o kojima smo malo čas pričali. Da li to u slučaju Srbije znači kraj takozvane multivektorske spoljne politike, gde mi kao smo formalno na evropskom putu, a s druge strane negujemo tradicionalna prijateljstva sa Moskvom i Pekingom i vrlo često se ponašamo oportunistički? Da li je manevarski prostor za tu vrstu kalkulisanja neopozivo nestao? Pa daću vam vrlo prost primer. Recimo, ukoliko se zaista odluči ubrzavanje procesa evropske integracije i Srbija pristane na to i krene odlučno da ispunjava pravila koje se tiču, recimo, javnih nabavki ili zelene agende ili borbe protiv korupcije, onda zaista ta multivektorska spoljna politika i taj korozivni uticaj koji investitori iz pojedinih zemalja dovode ovde zajedno sa prljavim tehnologijama, više mu neće biti mesta.
Tako da je to u interesu građana Srbije. Pitanje je samo da li je naša vlast na to spremna i da li će buduća vlada, vidjet ćemo kako će ona izgledati, ovu poruku shvatiti i shvatiti istorijsku odgovornost koju će nositi u tom trenutku. Šta to znači? Da više neke vrste neutralnosti, uslovno rečeno, nema i da ćemo i morati jasno da se opredelimo. Apsolutno. Dakle, ako Srbija iskreno hoće u Evropsku uniju, mora da vodi politiku koja je potpuno usklađena sa standardima i očekivanjima, ne samo pristupnog procesa, nego i onome što su bazične vrednosti Evropske unije, jer vidimo da je odjednom cela ova priča sa ratom vratila Evropsku Ukrajinu, vratila Evropsku uniju na onaj temeljni princip da je to mirovni projekat. Apsolutno. Evropska unija, opet napominjem, je postala geopolitički akter. U ovom trenutku to je sasvim drugačija unija. Unija koja po prvi put, posle rekao bih nekih pa gotovo 8 do 10 godina, iskazuje ozbiljan interes da integriše Zapadni Balkan u Evropsku uniju. Dakle, taj interes je nedostajao. Mi smo u prethodnom periodu imali, rekao bih, koaliciju nezainteresovanih. S jedne strane, Evropska unija nije bila zainteresovana za širenje, s druge strane, videvši da od toga nema političkog profita, balkanske elite su takođe odustale od tog projekta. Ovo danas je nešto drugačije i Evropska unija pokazuje ozbiljan strateški interes za ovaj deo Evrope. Zamislite pregovore o pristupanju Srbije Evropskoj uniji, a Srbija ne želi da se usaglasi sa nekom odlukom, a poljski građani ili građani baltičkih zemalja ili možda čak i rumunski građani budu na udaru ruskih pretenzija. U takvoj situaciji poverenje ka Srbiji će svakako opadati i to će uticati potencijalno, hipotetički govoreći, da oni koji su, kako to Olaf Scholz kaže, zaista koji se potrude da uđu pre Srbije u Evropsku uniju, to znači Makedonija, Albanija i vjerojatno Crna Gora, koje nemaju nekih otvorenih problema. Nadam se da će Makedonija rešiti svoj sukob sa Bugarskom vrlo skoro i danas se već čuju neke informacije da se ide u tom pravcu. Ali Srbija u tom trenutku mora da se osvrne, da se dobro presabere i da shvati da će ostati na začelju ovog procesa, a za koji pretenduje da bude lider u regionu. A da li je to, uslovno rečeno, naprasno interesovanje Evropske unije za proširenje na Zapadni Balkan posledica rizika da se ukrajinska kriza prelije u ovaj deo Evrope? I koliko je taj rizik zaista realan? Ja mislim da nema potrebe za nekim histeričnim reakcijama. Ja ne verujem da ova kriza može da se na taj tako zapaljiv način prelije na Zapadni Balkan i da izazove nekakve nove sukobe. Rusija svakako ima svoje interese na Balkanu. Oni su pozicionirani prevashodno u Republici Srpskoj i u Republici Srbiji. I ja sam siguran da kao velika svetska sila se neće libiti prosto da pokuša da stabilizuje situaciju u Bosni i Hercegovini i u Republici Srbiji. Na kraju krajeva postoji istorijsko iskustvo sa izborima u Crnoj Gori 2016. kada je pokušano direktno mešanje u izbore u toj suverenoj zemlji, danas članici NATO-a. Tako da postoji mogućnost nekakve destabilizacije i ja sam siguran da je političko rukovodstvo Srbije veoma svesno tog rizika, ali da će odigrati pametnu igru i da će prosto učiniti sve da zaista postane jedan faktor stabilnosti, ali demokratske stabilnosti u regionu, a ne zemlja koje se njeno okruženje plaši od njene nepredvidljive reakcije. Vidimo da su razne zemlje od početka rata u Ukrajini i ruske agresije na tu zemlju, predviđajući promenu odnosa snaga i neku novu realnost u Evropi, počela je tražiti neku priliku za sebe, pa tako i ne samo zemlje, nego rekao bih i da ovaj potez Turske, koja je sad otvorena, koristi ovu situaciju
da se umešaju u odnose između indirektno i direktno između Beograda i Prištine u celu tu situaciju podržavajući članstvo Kosova u NATO. Kako će cela ova situacija da se odrazi i na rešavanje kosovskog problema? Pa, svedoci smo prosto jednog zaoštravanja, da tako kažem, situacije i činjenica je da kosovski Albanci imaju svoj interes da prosto iskoriste ovu situaciju i da ukažu na te, da kažem, netransparentne odnose između Srbije i Rusije i da prosto na neki način upregnuli svoju propagandu i svoje, jeli, sve moguće kapacitete da na neki način diskredituju Srbiju. Ja ne vidim da u ovom trenutku Srbija predstavlja bilo kakvu opasnost za kosovske vlasti. Oni imaju legitimno, da kažem, pravo, jeli, ovaj, da pokušaju da iskoriste ovu situaciju i da na neki način dođu do dodatnih priznanja i dodatnih pristupanja nekim međunarodnim organizacijama, ali Srbija na to ne bi smela prosto da odreaguje tako da zaoštrava situaciju, već prosto da, kao i do sada, rekao bih, da drži situaciju pod kontrolom i da kroz Brisel i posredovanje Evropske unije pokuša da pokrene dijalog sa mrtve tačke i da na taj način prosto parira tim inicijativama koje su nekad, rekao bih, prilično provokativne sa kosovske strane. A dobro, u tom kontekstu, koliko je realna ova priča koju smo čuli pre neki dan od predsjednika Srbije da je ugrožena rezolucija 1244 zbog namere, navodno, da se Rusija isključi iz Ujedinjenih nacija? Pa, ja bih to uzeo sa zrnom soli i sumnje prosto, jer mi ne znamo koji su izvori takve informacije koje je podelio gospodin Vučić. Ja ne vidim mogućnost da se jedna članica Saveta bezbednosti izbaci iz organizacije Ujedinjenih nacija, isključivo ukoliko ona sama sebe ne diskvalifikuje i glasa za svoje isključenje, što prosto mislim da je u suprotnosti sa svim ruskim interesima. Njima u interesu da imaju jedan globalni forum gde će zastupati svoje stavove. Tako da, što se tiče rezolucije 1244, ja ne vidim da je ona ugrožena u ovom trenutku, dok god je i Kina u sastavu Saveta bezbednosti. Država koja je mnogo principijelnija od Rusije kada je u pitanju princip poštovanja teritorijalnog integriteta. I mislim da sa te strane srpsko rukovodstvo i naša pozicija, da tako kažem, može biti na neki način relaksirana. I mislim da i Evropska unija treba da iskoristi ovu situaciju da relaksira na neki način situaciju između Srbije i Kosova u ovom trenutku, a da ih ohrabri davajući im određene garancije koje se tiču prevashodno snabdevanja gasom i nekakve poruke solidarnosti da ukoliko dođe do nestašice, da neće biti ostavljene na milost i nemilost ruskog uticaja, već da će Evropska unija pomoći sa svojim kapacitetima i pomoći u obnovi sanacije štete koje će definitivno nastati kao posledica ove krize u Ukrajini. Kakva je vaša procena? Koliko će cela drama i ruska agresija na Ukrajinu potrajati? Ja, nažalost, obično kažem da sam umereni optimista, sada sam umereni pesimista. Slušajući izjave gospodina Putina, nekako deluju zlokobno i deluju da on ima određenu misiju koju pošto poto želi da ispuni i mislim da on ide u smeru ostvarivanja te misije, a to je prevashodno vojnog pokoravanja Ukrajine, verovatno i nekih okolnih regiona, tako da sve ove zemlje koje podnose kandidaturu za članstvo u Evropskoj uniji to čine zato što iskreno misle da su deo evropskog prostora, ali istovremeno iz velikog straha. Iz te perspektive, gledajući, ova avantura gospodina Putina je dovela do krajnje suprotstavljenih efekata. Mi po prvi put imamo dve tradicionalno, recimo, neutralne zemlje, poput Finjske i Švedske, koje ozbiljno razmišljaju o pristupanju NATO-u. Tako da, umesto slabljenja NATO-a na granicama Rusije, NATO će samo ojačati.
Evropska unija će ojačati. Ona, kao što sam rekao, postaje mnogo više bezbednostni entitet nego što je to isključivo ekonomski i trgovinski bio. Tako da, da ova avantura, opet kažem, neće se dobro završiti ni za koga, ali mislim da će glavni gubitnik biti gospodin Putin. Da li to što nazivate avanturom vidite kao opasnost po svetski mir? Apsolutno. Kada god se u direktnom kontaktu nađu nuklearne sile, a to jeste slučaj već danas, u slučaju baltičkih zemalja, jeli, i Poljske, i Slovačke, Mađarske, sa Ukrajinom, recimo, to, ako se prosto dođe do toga da to u jednom trenutku bude Ruska federacija ili nekakvi entiteti koji su bliski Rusiji, Evropska unija i NATO će biti u direktnom kontaktu sa Rusijom. Zamislite samo scenariju u kojem se Rusija ne zadovolji aneksijom Pridnestrovlja, već okupira čitavu Moldaviju, koja je upravo podnela zahtev za članstvo Evropskoj uniji. U takvim situacijama Evropska unija i NATO će morati da reaguju. Za mesec dana od danas Srbija ide na izbore. Ne bih se bavio ovom domaćom političkom scenom, ali me zanima kakve bi implikacije izbora mogle da budu na spoljno političku orijentaciju Srbije i na neki kurs koji će uslediti u svetlu ove krize posle glasanja. Ja ne očekujem zaista da se kurs, spoljno politički kurs Srbije u ovom trenutku dramatično promeni. Ja samo očekujem da ono što je bio do sada verbalna, jeli, gimnastika postane suštinska spoljna politička orijentacija. Dakle, to što naši zvaničnici pričaju da je Evropska unija naš strateški cilj, više ništa ne znači. Sada će se gledati mnogo više dela od reči i zato očekujem da prosto nova vlada na adekvatan način, u saradnji sa svim političkim akterima, sagleda ovu situaciju i da zaista artikuliše jednu realnu, racionalnu politiku i da na duži period veže ovaj naš mali brod za ipak mnogo veći i na taj način ostvari ne samo bezbednostnu perspektivu, odnosno bezbednostnu sigurnost na duže staze, već prosto sve naše nacionalne interese ostvarimo u okviru jednog projekta koji je upravo posvećen, jeli, kao što ste sami rekli, miru i saradnji. I tu podrazumijem i kosovsko pitanje. Dakle, mnogo je mudrije za naše političare, ali i za kosovske, da ne zaboravim, jer potrebno je dvoje za ovaj ples, da vrlo brzo promene način na koji komuniciraju sa svojom javnošću i da umesto straha, panike, počnu da govore na jedan drugačiji način, da nekakvom empatijom prosto utiču na građane da shvate da je ujedinjenje regiona sa Evropskom unijom, ostvarenje svih nacionalnih ciljeva i velike Srbije, i velike Albanije, i velike, ne znam, Bosne, Hrvatske, koga god želite, jer pristupanjem regiona Evropskoj uniji mi brišemo granice. I u takvoj Evropi, u takvoj situaciji, Srbi s Kosova ili Albanci s Kosova moći će najnormalnije da putuju kroz Srbiju, da rade, da razvijaju svoj posao, da prosperiraju na neki način i da se na taj način napokon prosto ova jedna decenijama nagomilana mržnja spusti na nekakav nivo minimuma. Gospodine Majstoroviću, hvala vam najlepše na vrlo iskrenom, ali i onako iznijansiranom razgovoru kad su u pitanju ove delikatne teme. Bojim se da je u pitanju proces koji će trajati i vidjet ćemo, predstavljajući gledano velika iskušenja i politička i bezbednostna, bilo bi mudro da se Srbija pozicionira u svom najboljem interesu. Hvala vam još jednom. Hvala. Bio je ovo Srđan Majstorović, predsjednik Upravnog odbora Centra za evropske politike i u serijalu Kvaka 23. Sljedeće goste očekujemo naredne nedelje.